E sad mi ti samo morat reći koji mi bolje stoji. Jel mi bolje stoji ovaj? Bolje od pasa stoji. Kako mi zategne pojas, nagnuo sam se napred malo i stegao mi je automatski pojas. E, kaže ovako. Godine 180.000, gledaj volana, kao nov. Da. Znači, kao nov. Tu imam ja prednost, tako? Pa valjda bi trebalo. Pa trebao bi imati. Sad mi moramo ići desno. Jeste. Najbolje. Kroz tunel. Da. Eto, Arko. I Damire, šta kažeš ti? Šta kažem? Znači, ovo mi se sviđa. Aha, vidi, vidi. Sve na dugo. E, ugasi se, šta mu je? Daj da gurnemo, izbaci iz vrsta. Daj ga guraj, da. Samo mirne ruke. E, ovo je mašina. Znači, ovo je stroj. Eto, upali se sad to. A valjda pozna semafor. A, sidi je. I ova ima ovaj panorama. E, ogromna panorama, da baš sam i ja gledao kad je ovaj. E, koliko se ja vozim? Šta te briga, vozi. Hoće nje... Ja smijem se doći. A, doći njemu, da. E, znači, ovo je stvarno... Da, nema to. I veliki ovaj display ima. I pomoćni, vidiš sve nešto na displeju, sve nešto. Da, ovo je isto ovaj... Touch screen, šta je to, nije touch screen. Ne znam je li ovaj na touch, neću sad packat po njemu. Da li je ime, da li, evo možemo u stvari vidjeti ovdje ako prihvati, je, znači i na touch je, plus na ovaj, nemaš potrebe dirat po ovome. Tako je. Znači ovo je navigacija, ajde da ju uključimo da vidimo. Recite cilj, nećemo u stvari. Može i glasovno. Vidiš, adresa Sprehe. Dobro, sad neću sad ovoga. Ćemo van. Da ne ukucam neku adresu. Tako. Ali vidiš, pokazuje i tu. Šta sam htio reći? Znači, volim aute kad imaju kombinaciju. Znači, sviđa mi se ovo sjedala. Vidiš, ovo je stil uku kod mene. Crno, znači mahagonija i onda prelazna... Ali ta tamna mahagonija, nije ona svijetla. Dobro, nema veze, znaš, ali nije crno pa odmah jest, ovo, nego jest. Ima između ubačen detalj. Znači, ovo je u mom stilu unutrašnjost, recimo što se tiče, znači, boja sjedala, udobna, leo, ovo je, mislim, ovo je stvarno. Jeste. Si još malo volan, namjestim, i gledaj ga što imaš lagano na ovaj. Prikaz na šajbi, brzina koja je na auto. Nemoj pričati. Da. Znači, ne vidi se s one strane. Odavde ja ne vidim ništa. Da, vidim unutra duboko, da, ne možeš ti vidjeti. Znači, unutra ispred mene, evo, 34, 30, 26. Znači, moraš skroz pravo pogledat ovako. Evo gore snijaj display sad. Viš odmah po crveni sve gledaj sad. Da, sve crveni. A? Ovaj čupa. Ovaj čupa. A? Ovaj da. Sport. Komfort.
komfortna vožnja i što je ovo, eko. E, to mi je nešto rekao, tu on čim ti pustiš vidiš što mi je pokazivao, on odmah i šalta, kao na kamionima. Da, vidiš, sve se i display i mijenja dodaš, boju. Sve. Da, odmah mijenja boju. Nekako mi se na sport najviše sviđa, vidi ga. I meni, samo da drugi sišta. Povuče, kako ga povuče. Ovo? Ugođaj, da. Jako lijepo. Vidi ovo. I dole, znači na sportu. Koža, ovo je sve koža gore. Jel je? Kvalitetno, da. Pravo, da. Ušiveno sve. Ovaj uzbiljno. Ima ovaj, vidiš, ima i, kak se zove, sad moram staviti samo da mi uhvati tempomat, evo ga, sad on hvata, koliko ja kužim, cestu, znači autopilot, asistenc. Vidimo, će otići kud na stranu. Evo, ne držim bola ništa, čekam da mi javi da moram uhvatiti. Ispravlja volan. Si primijetio da ga miče? Evo ga, traži me da diram, govori mi da uzmem volan u ruke. A taj ga kaže. Znači moram ga malo da on osjeti da sam ja prisutan. To sam, ne spavam. Znači čim se ja, da sam prisutan, on je... Evo ga, ali to je... Ovo ja uzimam Darko, evo ja to... ga ispravlja cijelo vrijeme. Sad je isključio kad sam upalio žmigavac. Sad je sve izgasio. Još ima tu ladičicu. Nije ni mala. Zgodno se otvara. Nije pogodnjeno. Viš sve je tu. Memorija za sjedište. Kamera. To je to. Ima memoriju sjedala. Dvije pozicije za muža i za ženu, eto je to, podizače iza napred, za retrovizore, ovo je klasika ovdje, ima prekrasne satove, znači ovo je virtualni u stvari, ali ima, gle, ima u biti neki, nije skroz, znači virtualni, ima ovaj fini rub, metalni kao nekakav, a u biti unutra je sve digitalno. A viš može se isključiti ovdje start stop, ne mora biti. Znači auto ima uz tempomat, evo ima i to je ovaj tu dio, vidiš. Da. Ima znači tempomat, ima da mu drži prava, znači da ga drži između crta. Ovo je res, kao resetiranje. Ovo je razmak, znači distanca, ima isto koji moj, vidiš to mi se sviđa. I znači ovo, to je to. Nema nikakve mudrolije puno, ovo je za telefon i za radio. Senzori brisača, naravno. Znači mu to ovako staviti. Darko, hoćeš ipak ovog uzeti onda? Naravno. Ha? Ne, bez zezancije. A moraš dosta doplatiti još. Šta ima, mislim? Za ovo ću se pomoći kreditom, vrijedi. Pa Boga mi uzmi još koje tisuću, ne. Stvarno, imaš onda auto, bez brige si. Da. Šta? E, sad se možeš naviriti tamo, gle. Jel vidiš? Vidim je, bo. Ha? Vidim, i to te u dubini tamo. Da, u dubini napred, unutra. Sad malo titra, normalno, kad s kamerom snimam, onda... Vidim. Ovoga, nema... I si primijetio kad auto snimaš, gdje su ledice i ta svjetla, da ovoga... Nije dobra snimka. Ono, ne može svjetla snimiti kako meni, treba. Evo, znači, kod tih auta, vjeruj mi, ovo mi najbolje taj... Znači kad ima distancer, znači čim je ovaj vidiš razmak, znači da ima, da drži odstojanje od onog auta ispred. Znači nije samo tempomat, nego ima plus da koči kad je kolona ili da stane. E sad to jedno trebaš probati, da li stane skroz i plus znači za vožnju kad ima crte, usto je da ima crte normalno, inače neće prihvatiti. Autopilot. Tako je, autopilot.
Eto je to. Ko će bude, gle? Vidimo, će stati. Ko će? Znači, isto ništa. Ništa kažeš, mlad. Ovaj. Ovaj. Ništa nisam dirao. Gle. Imaš dosta ovih. Gle, primijetio da se pomakli. Jeli, a? Sam je, ništa nisam, on je sam upalio. Da me obavijesti da, znači, da su krenuli. I odmah na tempomatu i dalje, gle. E, vidi, što mi se sviđa. Znači, bilo je dovoljno samo da ja pipnem, znači, ko mene snimaj, da. Znači, bilo je dovoljno samo da pipnem kočicu, on je upalio ponovno i... i krenuo. I odmah tempomat uhvatio, evo. Sad moramo samo paziti na, na ovoga što skreće s kamionom. Da me ne zvekne. Viš, viš ti sam.